Kupila sam 3 kg svinjskih butkica koje sam dobro oprala i stavit ću ih u šerpu. Prelit ću butkice sa hladnom vodom. I ostavit ću butkice da odstoje ovako sat vremena u hladnoj vodi. I nakon sat vremena stajanja prosuću ovu vodu i naliću čistu hladnu vodu. Sada ću dodati začine. Dodat ću jednu veću glavicu crnog luka. Dodat ću jednu supenu kašiku bibera u zrnu, 2 supene kašike soli i dodat ću 4 lovorova lista. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću šerpu, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvaću dok meso ne krene da se odvaja od kostiju. To je negde oko 3 sata kuvanja. I evo posle 3 sata butkice su kuvane i sada ću ih izvaditi na tanjir da se hlade. Meso se ohladilo i sada ću ga odvojiti od koske. I ovako ćemo ga usitniti. I evo meso sam odvojila od kostiju i sada ću ga ovako usitniti i stavljati u činiju. Kožu koja je ostala od kolenice takođe usitnite. Usitnila sam meso i kožuru i sada ću dodati jednu glavicu belog luka, a vi dodajte po ukusu. Dodat ću soli, so dodajte po ukusu, ja ću pola kašičice. Bibera isto po ukusu, ja ću dodati pola kašičice. I iseckat ću 3 kisela krastavca sitno. Dodajem seckani kiseli krastavac. Dodat ću i 4 male kutlače buljona gde smo kuvali butkice. Buljon nemojte bacati, možete ga zalediti u kalupe za led i koristiti za razna jela. I sad ću sve lepo promešati. Sve sam ovo lepo promešala i sada mi treba jedan kalup. Sad mi treba folija koju sam presavila nekoliko puta da bude deblja. I stavit ćemo ovako u kalup. Sad ću meso preručiti u kalup. Zatvorit ću sa folijom i ovako lepo pritisnete. I ovako pripremljeno odnosim u frižider da odstoji preko noći. I evo naša kobasica je ostojala preko noći u frižideru i sad ćemo izvaditi iz kalupa.
I evo pogledajte kako izgleda naša salama. Prelepog je ukusa i videli ste kako se jednostavno pravi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću glavicu crnog luka. Iseckala sam crni luk i zatim ću iseckati 3 čena belog luka. Isekla sam crni i beli luk i zatim ću istopiti 50 grama putera. Na istopljenom puteru propržit ću crni luk. Dodajem i seckani beli luk i sve ću zajedno propržiti. Dodat ću 500 grama pileće džigerice bez srca. I sve ćemo to propržiti. Džigericu pržimo na nižoj temperaturi jer hoćemo da ostane mekana, a ne prepečena. Dodat ću 1 list lovora, prstohvat majčine dušice, sol i 1 kašičicu i bibera po ukusu. I sve ću ovo promešati i nastaviti da pržim na nižoj temperaturi. Džigericu sam propržila i izvadit ću lovorov list. I zatim ću džigericu preručiti u činiju. Zatim ću u jednoj džezvi istopiti 100 grama putera. Dodat ću istopljen puter u džigericu i sve ću to izmiksati sa štapnim mikserom. I evo pogledajte kako izgleda naša jetrena pašteta i sada ću je sipati u jednu staklenu teglu. I ovako dobijenu paštetu zatvorit ću i čuvati u frižideru i pravite količinu koju ćete utrošiti za nekoliko dana. To je 3 do 4 dana. I sad ćemo namazati da vidimo kakva je tekstura naše paštete. Fantastično! I evo videli ste kako je veoma lako da se napravi ova jetrena pašteta, bez aditiva, bez hemije, bez pojačivača ukusa. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, skuvat ću 500 grama pilećeg filea. I nalit ću vodu. Piletina je skuvana i izvadit ću je na tanjir da se ohladi. Piletina se ohladila i sada ću je ovako usitniti u čini. Sada ću dodati sastojke.
Dodat ću jedno kuvano jaje. Dodat ću i 2 topljena sira. Jednu supenu kašiku majoneza. Jednu supenu kašiku senfa. Dodat ću i 1 čen belog luka. I dodat ću malo limunovog soka. Dodat ću kašičicu soli i bibera po ukusu. I na kraju ću sve usitniti štapnim mikserom. I evo pogledajte kako izgleda tekstura naše pileće paštete. I ovako pripremljenu sipat ću je u teglicu. I ovako pripremljenu paštetu možete čuvati u frižideru i jesti u narednih 4 do 5 dana. Ukoliko želite da vam pašteta traje mesec dana u frižideru, uradite pasterizaciju. Na dno šerpe stavite krpu i u šerpu sipate vodu. Vodu sipajte do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. A ukoliko želite da vam pašteta traje godinu dana i duže, pasterizaciju uradite u ekspres loncu. U šerpu stavite teglu i nalite vodu do polovine tegle. Mora se uraditi pasterizacija u ekspres loncu jer je pašteta slabo kisela hrana. Ne može se uraditi metodom vodena kupka jer spore botulizma se ubijaju na 120 stepeni. Sada ekspres lonac stavljam na šporet. Uključujem šporet i od momenta kada se postigne pritisak u ekspres loncu kuvajte 30 minuta. I sad ćemo namazati da vidimo teksturu naše paštete. Veoma je ukusna, a vi znate od čega ste je napravili. I vi i vaša deca ćete uživati. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!